Kad si stekao seksualno znanje i od koga? Dobio sam od... Kad sam bio u Beogradu jedanput na posao, razumiješ, da radim i nađem neku i kažem koliko košta, rekao ovaj seks da se plati, razumiješ, ona kaže 5 maraka, rekao nema problema, rekao ja ću gledam 10 maraka, rekao ali jedan dugo me rekao da se, razumiješ, da se ližemo, jedan dugo da se ližemo. I ona kaže nema problema, kaže kolega, kaže to će bude džabe i mi ostanemo uz viski i zajedno počnemo da se ližemo jedan drugome. Razumiješ, a u kupatilo se banjamo, zebamo se, cirkus vodimo, razumiješ, ona mene, ja njuma, ona počne da ga d**ka, ja počnem da ga ufatim za sise, za picu, razumiješ, i ona počne da se malo, razumiješ, malo tu se razdraži i počnemo da jedan drugome da se faćamo. I onda što postane i nemaš šta, ona mene, ja njuma i tako postanemo uz viski, ali od tim stvari turimo onaj, to ono što se kaže.